U ponedeljak je Beograd dobio još jednu veoma lepu etnogaleriju koju je otvorila i projektovala Etnomreža Srbije. Tim povodom sa nama u studiju su projekt menadžer Milan Milošević i menadžer Etnomreže Iva Radić. Milan i Ivo, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro vam došli. Izvolimo. Malo pre dok smo se dogovarali, Iva kaže, ja stalno prva nešto počinjem da pričam, pa sad ako nije problem da Milan prvi se obrati, hoćemo najpre da se osvrnemo na otvaranje etnogalerije. Može, kako da ne. Ovako, već duže vreme imamo potrebu za galerijom u centru grada, gde bi pokazali sve naše proizvode i ukazala se prilika da otvorimo etnogaleriju u Brankovoj broj 10, gde će biti izloženi svi proizvodi etnomreže i isto tako tu će biti vršena edukacija i bit će držani kursevi za tehnike kojima se etnomreža bavi. To su kursevi veza, zlatoveza, pustovanja, tkanja, znači za sve to će se u etnogaleriji održati. Koliko članova broje vaše udruženje? 22 članice, 22 udruženja sa teritorije cele Srbije, to je u brojkama preko 2000 žena. Osim toga, kroz naše edukativne centre prošao je jako veliki broj žena, to je broj čak preko 10.000. Mi smo dve godine za redom držali edukaciju koju je pod pokroviteljstvom, tako da kažem, Nacionalne službe za zapošljavanje. To je čak održano u nekih 40 opština u Srbiji. Znači, vi ste uspeli da udružite 2000 žena koje se takođe bave očuvanjem. Trebali družiti za toliko žena, Bože. Koje se takođe bave očuvanjem tradicije. Na koji način? Pa znate, oni prvo kada se jave tako da postanu članice etnomreže, prvo prođu kroz našu edukaciju, zato što ono na čemu etnomreža u stvari insistira jeste da se te rukotvorine podignu na najviši mogući nivo. Nakon te održane edukacije one kreću da, tako da kažem, da sprovode zajedno sa nama naše projekte. To su projekte zapošljavanja. Čak na kraju, posle 2-3 održana projekta u jednoj grupi, one postaju profesionalni edukatori i te žene mogu da zarađuju sredstva za život. Dobro, evo, vama je gostovala i delegacija Evropske unije, je li tako? Jeste. Šta možemo da kažemo malo i povodom toga? Pa, što se tiče delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, oni finansiraju projekat pod nazivom Zapošljavanje u ruralnim područjima. U sklopu tog projekta održale su se mnoge edukacije, izložbe, između ostalog, delegacija je potpomogla i otvaranje ove etnogalerije u Brankovoj broj 10, gde smo mi napravili jedan, tako da kažem, konkurs, gde smo pozvali sve naše članice da donesu svoje rukotvorine i da onda taj žiri od koji se sastoje od stručnjaka izabere najbolje rukotvorine koje će biti plasirane ovde u našoj galeriji. Osim toga, mi planiramo da kroz projekat zapošljavanja ove godine te naše rukotvorine podignemo na još veći nivo, tako što ćemo angažovati naše dizajnere sa Fakulteta primenjenih umetnosti i naš jako poznati modni kreator Bata Spasojević će takođe se uključiti u naš projekat i on će dizajnirati čak jednu celu kolekciju za naše žene koje će to proizvoditi. Baš lepo da potpomogne. Jeste, i mi smatramo da je to jako bitno zato što će to doprineti tome da one mogu dalje da proizvode te svoje rukotvorine i da ih osim u Beogradu plasiraju u lokalu, jer smatramo da će to biti interesantno i za njihove tamo sugrađane. Obeležava se 10. aprila jedan pravi jubilej vaše etnomreže, 5 godina postojanja. Tim povodom šta će se dogoditi? Tim povodom pozvali smo sve naše partnere koji su dugi niz godina već sa nama. Sama ideja etnomreže je postoji od 2003. godine, 2005. zvanično osnovano udruženje. Tako da jako dugo postoji ta misao da bi trebalo sve žene da se udruže i da se napravi kvalitetan srpski, da se prave kvalitetni srpski proizvodi u Srbiji. Ono što je bitno jeste da nastavljamo sa radom i dalje i da će petogodišnjica 10. aprila se održati i svečano ćemo i otvoriti etnogaleriju. Evo, možemo malo da pričamo i o edukaciji žena. Šta sve one to mogu da nauče? Pa, znači, žene, osim tih tehnika proizvodnja rukotvorina, što sam rekla da je nama cilj da stvarno ih visoko osposobimo, jer većina njih već zna neke tehnike koje su naučile svojih baka, majke. U našim edukativnim centrama mi njih u stvari naučimo da se one profesionalno bave proizvodnjom rukotvorina. Što sam rekla, znači, osim te same tehnike, mi ih obučimo kako da stvore tu saradnju sa lokalnom
samoupravom, kako da plasiraju svoje proizvode, kako da ih opreme, sertifikat, pakovanje, ali sve to je jako bitno da bi one mogle od toga sutra da žive i da zarađuju. A šta spada? Spada tkanje, spada... Tkanjeve, zlatove, spustovanje vuna je jako interesantno u zadnje vreme, necanje čipke, grnčarija. Mi smo pokrili uglavnom sve te stare tehnike. I samim tim ih čuvate od zaborava. Mi gledamo sad neke fotografije. To su fotografije naše etnogalerije u Brankovoj broj 10. Evo, sada kažem, u ponedeljak se tek otvorila i mogu vam reći da posetioci onako jako pozitivno reaguju na sve to, jako im se dopada i sretni su što napokon i u centru Beograda mogu naći naš autentičan proizvod i koji nije samo iz Beograda, nego sa prostora cele Srbije. I ono što je mene potaklo jako da otvorim ovu galeriju jeste činjenica kada sam saznala da se suveniri sa znakom Srbije proizvode u Kini. To je onako bilo nešto što je mene jako potreslo i onda smo odlučili da mogu da kupe i suvenir koji je proizveden u Srbiji. Ne mogu, ne možemo da se ne nasmijemo. A jel dolaze turisti, jel kupuju? Da, turisti su u stvari naši najveći kupci i oni su najviše zainteresovani za rukotvorine i to najviše znaju da cene. Ja bih samo napomenula, ako može, da ovo nije prva galerija koja je otvorena u Beogradu. Mi imamo već na aerodromu Nikola Tesla, već godinu dana našu etnogaleriju i u robnoj kući Beograd u Beograđanci, gdje smo baš upravo, robna kuća Beograd nam je pomogla da oformimo tu etnogaleriju i sada 10. aprila i oni će dobiti takvo priznanje koje je pod nazivom Čuvar tradicije, jer nama jeste cilj to da tako da kažem, da se zahvalimo svim ljudima koji su kroz 5 godina na naše grade nas podržali, nas i naše žene iz cele Srbije, pomogli im u njihovom zapošljavanju, tu su lokalna samouprava Negotin, predsjednik opštine Negotin, oni su jako pomogli tamo one žene, one već imaju i prodajni prostor i prostor za proizvodnju u centru Negotina, lokalna samouprava im pomaže da plasiraju te svoje proizvode, vodi ih na sajmove u zemlji i inostranstvu i smatramo da to je jako bitno da se na neki način mi zahvalimo toj opštini, tu je robna kuća Beograd, tu je Dufri koji nam je pomogao da oformimo upravo tu etnogaleriju na aerodromu Nikola Tesla, Nacionalna služba za zapošljavanje koja nam je dala mnogo projekata i za edukaciju i za zapošljavanje žena i mislimo da je to onako jako neophodno da se zahvalimo tim ljudima da bi dalje podržavali nas i naše žene. Znači, ostaje nam samo da nam dođete opet u goste sa izveštajem kako je 10. aprila proteklo sve to i da dođete za jedno mjesec dana sa lepim novostima da je sve to zaživelo i da stranci kupuju. Pa ja bih volila da više kažem da više naše ljudi kupuju, jer stranci kupuju, ali trebalo bi više naše da kupuju. Da. Hvala vam puno na gostovanje. Hvala vama. A mi ćemo još jedan put da pogledamo prilog zanimljivosti.